pitamo kako ste? Nikad bolje. To je zbog novogodišnje euforije ili? Uopšte, sveukupna slika. Šta se dešava kod vas pozitivno? Sve je pozitivno, vi ste pozitivni. Pa mi jesmo uvek. A kao, po čemu ćete pamtiti 2022? Pa pamtit ću po tome da je jedna godina koja je popustila koronu, nakon 2-3 godine smo počeli sa koncertima, imao sam mnogo koncerata ove godine, radim 3 nove numere koje će biti gotove za koji dan, radim veliki koncert u Banja Luci, 40 godina rada i posle toga mislim nastaviti po gradovima Balkana, da ne kažem ex-Jug. A nova godina kod vas radna već godinama unazad? Nijednu godinu nisam propustio u životu. Nešto ja nisam što sam ja želio, nego tako je bilo. Evo i ove godine radim u Prijedoru, radim u hotelu moje porodice. Ja sam kod njih zarađen svoj honorar. Zadovoljan sam, već je skoro sve popunjeno tamo. Kapacitet je veliki, to je to. A vam, u stvari, kad je bila korona, je tad jedina možda nova godina kad nije bila radna. Da. Kako ste je proveli? Jel drugačije osjećaj kad tu jednu provedete? Radno, ja imam šta da radim i kad je korona. Znači imam gitaru, pravim pjesme, imam veliku plantažu voća i tako to, pa mi nije familijarno se od toga pozabavimo. Kakvi su vaši običaji za novu godinu i praznike? Naš običaj je da se opustimo, da zaboravimo sve loše, a dobro da zapamtimo, s prijateljima se čeka da se malo koja popije, da se nazdravi i da se uđe veselo u iduću. Šta je to loše što ćete ostaviti u ovoj godini? Nije ništa bilo loše. Ništa. Ništa, pa zar život nije, da kažemo, plackalica, malo dobro, malo loše? Pa jeste, možda je bilo onih godina, ali ove godine ništa nije bilo loše. Vam kažem ja, život je jedna zajebancija, ako shvati ozbiljno, taj strada. A ja nisam stradao, vidite, nikada bolje nisam bio. A nisam smetano njegov šalje vaše bivše partnerke u medijama? Jesi ti bio u krevetu sa njom pa vidio mene tamo? Ona tvrdi da je vaša bivša partnerka? Ona tvrdi, ona ima ona svoj film. Da li istina da vas je dobila na sudu? Sud još traje, a šta to znači dobila? To je izgubio, dobio sud, idemo dalje. Ko ne zna da poleti, taj je mrtav konj. Da, pojavile su neke cifre od 70.000 eura da treba... Šta je to? Šta je 70 eura i da treba dati na kafu, šta je to problem? Ja sam izgubio u rat 10 miliona, izgubio sam na Hipo banci, isto silne novaci kad su bili Franci. Za vrijeme korona nismo radili ni ja ni porodica, nikom nismo kukali, nikom nismo tražili. Šta je to problem? A je li vam palo teško to što je neko preko vašeg imena pokušao da dođe u javnost? Nešto. Drugi par cipela je, ja sam osoba koja ne voli laž, ne voli prevare, ne voli neke manipulacije. To me potrefilo, šta, sve za ljude. Jel se to prvi put desilo ovako javno? Mislim, verovatno ste imali, vi ste uvijek bili poželjan muškarac i 80-ih i 90-ih, verovatno ste imali raznih iskustava kada su žene u pitanju. Pa vi sada pričate onome što nije trenutak. Ja sam tad bio mladi, ludi, pokušao sam da sve žene budu moje. Koliko sam uspio, uspio. Sad je već druga priča i nije fino o tome pričati. Pa dobro, zašto da ne? Pa to je život, opet se vraćamo na temu života. Znate li jednu pjesmu moju, sjećam sa školskih dana, sjeste cure bila moje. Tako su momačke vremena i... Ali kažu da je to tako u stvari najbolje. Čovjek treba da se proživi kada je mlad i ludi, posle u nekim zrelim godinama, evo ovako kao vi, da bude ozbiljan, ali opet imamo dokaz da vaša partnerka priča bivša... Nisam ja tada znao ovo što vi kažete, niti što ja sad znam. Ali uglavnom, rekao sam, sve je normalno. Ništa to, pa ljudi, pa nije atomska bomba pala, nije rat, nije, svi smo živi. Kako je vaša porodica pomnala to? Moja porodica? Da. Mislim, onaj ko mene poznaje, ne obraća pažnju na to. Ja sam dobar, porodičan čovjek, sve mi je potaman, oni znaju mene, onaj ko mene zna, zna sve. Izbjegli ste da kažete da li ona zapravo jeste ili nije vaša bivša partnerka? Muzička nova godina, u DM satu ili jeste sad neke... Ljubavne priče pravi. Pričali smo i o novoj godini. Mi smo me pitali kako ste ići do Prijedora, pa snijeg možda. A čekajte, nema potrebe da se ljutite? Ne ljutim se, nego jednostavno 10 pitao jednu temu. Snimio sam nove pjesme 3, radim koncert. Pa znate, sad ne morate 100 pitanja staviti. Rekao sam da je to... Ali nama je ljubav uvijek interesantna, zato što je nova godina ljubav. Sve u ljubavi. Ja podržavam to. Volite se ljudi, ljubite se. Itd. Znači vi ste ljubili. Hoćete vi manje ljubiti ovoj godini? Pa to je već intimna stvar, ne znaš šta znam, ako mi se potrefi, to je već
Dobro, evo, koga ćete poljubiti u novogodišnjoj noći prvo? Prvo? Ne znam ko će prvi naići, ali vjerojatno neko od familije. Jer ja ću tad nastupati, sad ko će biti pri ruci. Normalno. I moji prijatelji su moja familija i moji... Tako da, to je nevažno. Imate neku novu godinu onako posebnu po kojoj ćete pamatiti? Imam. Neke godine, 80-ih sam u Berlinu imao nastup. Došao sam avionom, sakrio sam se od svih da se naspavam za novu godinu i probudio sam se u 1:30. Eto, sve sam rekao. I poslije sam došao tamo, malo smo morali produžiti to i uglavnom opravdavao sam, nisam pravio pauzu, ali ipak probuditi se za novu godinu u 1:30 nije baš dobro. Halide, znate što mene zanima lično? Ajmo. Ali da mi odgovorite lepo, nemojte se ljutite. Ajde. Kakve žene vi preferirate? Kakve žene vas privlače? Pa ljudi, evo, čekajte, pa, vi sada gledaju... pričate mi, postavite mi pitanje kod da sam ja... Pa dobro, su te crne, ruku. Plave, visoke, niske, da vam kakve... kažem, sve su žene lijepe, treba ih pročitati. Aha. Znači, svaka žena ima svoju ljepotu, bila plava, bila crna, nosi je u duši, nosi je u svojoj dobroti. Znači, to nema... Ali kakve knjige vi volite kad čitate? Kakve su to stranice? Ima li još neki vic? Pa dobro, da vam kažem, nema vica, samo je pitanje odgovora. Čitam romane, Mirko i Slavka. Znači, tako kažem, nema mogu pitanja, samo odgovor je u pitanju. Da li su romani ljubavni ili horor, krimi? Ljubavni, pa moj život je ljubavni roman, šta vi sad tu pričate. Nego, mnogi od vas, ne svi, ja se izvinjam, neke moje izjave izvrnu. Recimo, neki su me, žurnalisti, novinari, posvađali sa Vesnom Zmijanec. Recimo, tamo ono što sam ja izjavio, neko još svašta dodao, tako da žena se bila naljuta na mene. Ali ona zna... Pa nismo se ni mirni svađali, nego u trenutku žena... Jeste pozvali? Gde? Pa objasnite, pa ni istina ili nije? Jesam. To znači da sutra dolazite na nastup Vesne Zmijanec u Beogradu, ako vas pozove. Šta je sutra u Beogradu? Sreda, Vesna peva u Beogradu sutra. Gdje pjeva? Pa peva u jednom restoranu gde ste vi skoro pevali. A da, dobro, ali ja sutra imam isto obaveza, inače bi, rado bi. E sad, s obzirom da imate unučadi, i ponosni ste deda, izgodan deda, kako svi kažu. Deca su bila uskraćena za poklone. Hoće unučići sada dobiti dobre poklone od dede za novu godinu ili? Oni stalno imaju poklone bez nove godine. Tako da svaki moj vikend proveden vani, ja njima kupujem poklone i donosim. Ali svakako da to obilježimo kad im je rođendan i kad je neki praznik, šta to. A jeste ono da napravite, na primjer, štednu knjižicu i da deda odvaja i da unuče će dobro obezbedi što je, taj oni, je tako loše? Oni imaju svoje roditelje koji to znaju da rade. Ja dajem podršku. Ja dajem, znači, podršku. Dodajete na tu štednju knjižicu? Ja dajem podršku. Da li se tako galanti kada su žene u pitanju? Opet oko žena. Meni je to tema. Tema? Da. Volim te muške, ženske odnose, uvek to nekako fascinira. Promijeni odnos. Kako mislite da promijeni odnos? Dobro, svi pevaju ženama, pa i Bora Čorba je pevao volim žene. Svi vole žene. Šta je tu toliko loše? To je nešto najbolje što može biti. Ljubav je najjača stvar, ljubav sve preskače. Ma što se onda čudite što ja pričam o ljubavi? Mislim, ne čudim se ja, nego imaš neki problem u tome? Ne. Onda... Ali ste vi zbog ljubavi zadobili problem na sudu, to je suština. Zbog ljubavi? Opet, ja ti to ne bih Ne biste nazvali ljubav. Ne bih ti ja rekao ono što misli, znaš. Reci, slobodno. Znaš. Halide, ne znam da je vaš kolega Krasi Ljudić najavio da će vas tužiti zato što... Kojim povodom? Zato što su da kolegi kojima je staro karijeru. Meni nije staro karijeru, Hasan Dudić. Hasan Dudić meni ništa ni život nije napisao ni pomogao. Na što mislite to? Na pesmi. Na koje pesme? Morate biti konkretni. Pa nije on konkretno rekao, on je samo rekao... On nije meni nikad ništa u životu napisao. To ima autorska agencija Sokoj, koja će izlistati i reći fino, to i to. Ja nemam... Tu se lodirao na pjesmu o Jarane, tu pjesmu je radio Bore Višnjički, Mirodrag Živlić je tekst, Bore Višnjički aranžman, tako da tu nema ništa. Ja Hasana cijenim kao autora i kao čovjeka, ne znam, možda mu se to potkralo. Možda neke druge ljude pa ima ne stavio u košu. Da li ćete uzvratiti kontra tužbama ako vas tuži? Ne može me tužiti, nije lud da me tuži kad nema našta, nema razloga. Po kojoj osnovi? Dobro, može da tuži pa da pokuša. Pa po kojoj osnovi da me tuži? Ko?
Pa ne znam ja, pitajte njega. Ja nemam pojma, ja sam to pročitao kao i vi. Niti me interesuje. Dobro, ali možemo sada da vas zamolimo samo da čestitate novu godinu svim našim gledaocima i čitaocima. Gledajte u kameru, a vi kamerman... Čekaj, u koju kameru? U sve kamere. Možda je lepše gledati u koleginicu. Samo spustite. Da? Skoro, da. Je li lepše gledati u koleginicu ili u kamermane, kad bi mogli da birate? Bog hvala, hvala. Koleginicu. Gledajte u mene, onda i čestite. Moramo da ovaj... Šta da vam kažem, sve ono što sami sebi želite, ja vam želim, ali najvažnije je da imate zdravlje, da imate ljubav, da imate prijatelje, da postignete u životu da imate s kim s puno ljubavi popiti kafu. To je danas najrijeđe i najteže. Ja mogu samo jedno pitanje za kraj. Je li istina da ste bili zaljubljeni u Vesnu Zmijanac ili je to bila novinarska patka? Evo sad iskreno. Neću sad ništa da kažem. Ne, morate da nam kažete. S obzirom da je Vesna Zmijanac stvarno bila mega gigari petina, a ovde ne smete da kažete da je Dragana, zato što je Toni tu pa ne smete. Ne, ja da li ste bili zaljubljeni u Vesnu Zmijanac? Evo samo to. Ja sam bio mlad i malo sam mlađi od Vesne, ja sam bio zaljubljen u sve pjevačice. To nije odgovor. Da li ste bili zaljubljeni u Vesnu Zmijanac? Ako ne bi bio, vi trebate da sad da pričam nešto što je bilo prošlost. To je davno bilo, nemojte o tome. Nema to veze, što je bilo davno. Ima veze. Nećemo o tome pričati. Stali smo oko čestitke Nove godine. Ako ste bili zaljubljeni u Vesnu Zmijanac, znači da vi imate dobar ukus. Ukus su čudni.